Nastavljamo naš jutarnji program. Gospodine dr. Miladin Kovačević, ovog jutra sa nama. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Profesore, sad je spašavanje glave na ramenu, ekonomija ne postoji, kako nabaviti respiratore, kako nabaviti maske, kako nabaviti medicinsku opremu, pa ćemo o svemu tome razgovarati kad se ovo završi. I banke su ponudile rešenja, sve rate kredita, sve dospele obaveze, sve se odlaže za posle prestanka epidemije. Niko ne može da otkrije šta nas čeka u ekonomiji kad se ovo završi i koliko će biti materijalne posledice, ali ako čovjek preživi, znaće se. Preživali smo mi i gora vremena. A dobro, stvar jeste uvek u nekom računu verovatnoće. Naravno, kaže se, kao što ti kažeš, niko ne može znati šta će biti, odnosno dok će trajati, kakve će posledice ostaviti, koliko će pretrpeti privreda, kako će država zapravo, kako će država izaći iz toga, ali ipak neke, da kažemo, verovatnoće ili veće verovatnoće su takve da bi morali očekivati da se ovo završi za, recimo, evo, rečeno je, na primjer, i od kineskih stručnjaka za nekih 29 dana. Ne, Kinezi su ponudili franšizu, 29 dana, pridržavanje mera i, kao što je bilo u Wuhanu i drugim mestima, rešenje krize. A 29 dana, ja pretpostavljam da se radi o tome da se prođe kroz ovu, kako bi se reklo, kroz ovaj deo te krivulje, te krive koja označava, odnosno koja ocrtava, jel da, rast broja zaraženih i onda posle pad broja zaraženih, posle nekog pika, posle nekog maksimuma. Ovo može da matematički da se pokaže kako... Postoje različiti modeli koji pokazuju kako to može izgledati, ali osnovna činjenica zbog koje se i preduzimaju sve ove mere jeste da tu krivu treba što više spljoštiti. Dakle, ona nekako izgleda kao ona Gaussova kriva, jel da, u matematici. Ne, praktično se ovde i produžava epidemija. Kad se spljošti, onda ona na neki način jeste da to, da kažemo, može duže da traje, ali je stvar u tome da ne izvrši pritisak preveliki pre svega na zdravstveni sistem, a samim tim i da ne blokira zapravo tu borbu za živote ljudi s jedne strane, a s druge strane takođe ta spljoštna kriva omogućuje kakvu takvu aktivnost, odnosno veću aktivnost, bolje rečeno, dakle, ekonomska aktivnost ne prestaje, ipak nije to stalo, jer moraju da se proizvode elementarne namirnice, mora u poljoprivredi da se seje, mora da se, ne znam, oko voća radi, mora da se proizvode lekovi, recimo, u farmaceutskim industrijama i tako dalje. I cilj jeste zapravo da se održi, da se sada merama podstakne... Američku simulaciju. Upravo o tome o čemu možete da govorite. Da, vidio sam to. To je vrlo realno. Evo ovde, ako se ništa ne preduzima, vidimo kako virusi se šire. I to je taj pik, to je ta kriva o kojoj uporno govorimo, da pokušavamo da je smanjimo. Ako se pridržava mera, ne izlaska iz kuće, manje kontakata. Da, označavaju se kao mere socijalne distance. Naravno, da. Evo, to je manje. I to je način kako svako od nas se može da utiče da ta kriva ne raste i da ona zapravo bude što manja amplituda upravo zbog toga. Evo, 90%, to je pomalo se širi, ali to je pod kontrolom. Kontrolisano i... Evo, baš to je to razlaganje i produžavanje. To je taj kontrolni, u suštini, taj kontrolni mehanizam. Evo, to je, recimo, ta kriva, ali ona može izgledati evo drugačije. Dakle, može izgledati spljošteno, može izgledati... Evo, na 90 to je potpuno spljošteno. Da, na 90 ona je potpuno spljoštena. Dakle, ona dodaje neki broj obolelih, ne prelazi u onu ekstremnu, eksponencijalnu progresiju i onda se polako smiruje. Profesore, veliki je strah da
ćemo iz epidemije ući u jednu svjetsku ekonomsku krizu. Govori se da će ta kriza biti neuporedivo brutalnija nego što je bila ona 2008. godine, da će podsjećati na 1929. kad je došlo do sloma svjetske ekonomije i što je bio uvod u rat i u kataklizme Drugog svjetskog rata, niko ne može da zna šta će tačno biti. Ali kakve su projekcije? Pa, da vam kažem, to pre svega zavisi upravo od ovoga što smo videli. Da li će, recimo, Evropa i svet sada je više u pitanju zapad nego daleki istok, da li će se boriti na ovaj način da poštuje ili da zavede stroge mere te socijalne distance, odnosno tog samoizolovanja, da bi se zapravo ta kriva ili to kretanje epidemije odvijalo na ovaj način spljoštene krive, što onda omogućuje i održavanje određene ekonomske aktivnosti i što omogućuje naravno pripremu za povratak ekonomije u stanje pre epidemije. Ali ako gledamo ceo svet, onda to otprilike meni izgleda ovako sada. Na dalekom istoku epidemija je, može se reći, gotovo pobeđena. Dakle, Kina, Japan, Južna Koreja, Hong Kong. Oni se vraćaju svojim privrednim aktivnostima. Da, Indija, recimo, interesantno, ili njihove statistike nisu pozdane. Ali evo gdje smo Indija, koja je košnica ljudi. Evo, ja ću zamoliti samo iz režije. Imamo snimak Indije, kako izgleda Indija u ovom trenutku. Evo, prvi put Indija, kad nema nikog na ulici. Tako je. I potpuno je neverovatno. Mnogi su se pitali kako su uopšte uspjeli. Evo, imamo i drugi klip koji ćemo pokazati kako su uspjeli. Da vidimo kako izgleda. Evo, pogledajte snimak. Dakle, nigde nikoga nema. Evo, to je nekad bila košnica ljudi koji su opsedali ulice. I ovo je situacija od vikenda. Ima jako puno snimaka koji su njihovi sugrađani podelili na društvenim mrežama upravo da pokažu kako može. Režije, da li imamo onaj drugi snimak? Ali ja koliko sam video statistike, oni nemaju ozbiljan broj zaraženih s Indija. To se broji možda u par stotina na milijardu i 200 miliona, to je neznačajno. Gdje je Putin bio uplašen da će ova kriza slomiti kičmu ruskoj privredi i oni se drže na 60 zaraženih i gotovo se javno ništa ne preduzima, nema ni vanrednih mera, ni policijskog časa. Pa ja sam evo hteo da kažem to, da daleki istok, Indija, Indokina, Japan, Koreja i tako dalje, nije ugrožen na način na koji je sada ugrožena recimo Evropa ili čak i Sjedinjene Države. Nije ni Rusija time ugrožena širenjem epidemije i tako dalje. Rusija ima jedan drugi problem. Odmah je zatvorila granicu sa Kinom, zabranila ulazak Kineza na aerodrome. Ali Rusiju, mislim, kako da kažemo, budžet Rusije ugrožava cena energenata. Oni se više boje pada cene nafte. Pa cena nafte je pala na istorijski minimum. Pazi, to je ispod 28 dolara po barelu. Toga nego od epidemije koronavirusa. Pa da, zato što je njihov budžet u velikoj meri zavisan od energenata. Dobro, oni plasiraju i gaz, plasiraju i naftu. To je veliki, to je najznačajniji izvor njihovog budžeta i tu je zaista to je zaista kritična, to je zaista nešto što može da zapreti njihovoj ekonomiji, bolje rečeno da tu ekonomiju spusti na neki nivo. Naravno, Rusija je ogromna, Rusija ima druge resurse, Rusija ima isto tako unutrašnje tržište. Neće ta aktivnost, kako da kažemo, prestati ili stati ili na neki način pretrpeti, kako bi se reklo, pretrpeti takav slom da ne može brzo da se vrati, ali je to jedna realna opasnost. Međutim, kako je, kažem, daleki istok, posebno Kina, Indija, kažem, Japan, Koreja, Hong Kong, kako su oni pre na kraju, da kažemo, tih epidemijskih ciklusa, oni su izašli, da kažemo, iz epidemijskih ciklusa, njihova ekonomija se oporavlja i ta ekonomija je toliko masivna i velika, posebno kineska, da ona može posle da povuče
ovaj ostatak sveta. Ko će biti korisnik ove kataklizme? Govori se da će Kina, koja ima velika... Ja pokušavam da objasnim šta su verovatnoće. Da će oni kupiti sve firme američke koje su na teritoriji Kine. Ma to je nebitno, to nema nikakvog značaja. To sad pripada teorijama zavera. To znam da se voli ovako u emisijama kod Marića, u redu je. Nema problema, ali to zaista nema veze. Niti je bitna činjenica. Ono što ja pokušavam da kažem, to je ono što je bitno, bar u smislu određenih verovatnoća. Dakle, verovatnoća mi, deluje mi sasvim solidnom verovatnoća da će istok, daleki istok, Kina, Koreja, Japan, Indija, pa i Rusija u značajnoj meri povući ekonomiju i bit će sada, ajde da kažemo, ta sila koja može vratiti zapadnu, kad prođe epidemija, vratiti zapadnu ekonomiju, mislim na evropsku, američku, na zdrave noge. Dakle, postoji, mi celu zemljinu sferu ne možemo posmatrati kao jednoličnu, kao jednoznačnu i jednoličnu sa aspekta šansi da se ekonomija vrati na predepidemijske nivoe ili da se na kraju spasi od te neke, da kažemo, trajne ili dugotrajuće globalne recesije. Ta recesija može biti, kako bi se reklo, pre će biti kratkoročna i pre će ta cela stvar sa ekonomijom izgledati, kako kažu, kao slovo V ili kao slovo Y, dakle doći će do pada tokom ove epidemije, prilikom izlaska, prilikom smanjenja ili na drugom kraju ovih krivih, počet će rast ekonomije i ekonomija će se vraćati na one nivoje na kojima je bila. Svi smo učesnici u ovome. Čak ne samo kada govorimo o samoj zarazi i širenju koronavirusa, nego upravo i vezano za ekonomiju. Što kraće ovaj period bude trajao, brže će se prebroditi neke stvari. Ne, sad niste u pravu. Zašto? Pa zato što ova kriva, ona kaže sledeće, ova logika koju smo sa krivama, poželjno je spljoštiti krivu, to podrazumeva malo duže trajanje. Ali zaraženih, slažemo se, ali način na koji ćemo mi učiniti da mi ostanemo kod kuće i da sprečemo ovo... Ma da, naravno, to, pa tu smo paradigmu plasirali sad 50.000 puta, okej, mislim, slažem se. Pa nažalost moramo, evo vidite kako su Indije rešili. Ma ne, ne sporim ja da vi morate, nego samo ste hteli da razgovarate o ekonomiji. Kako je došlo do toga da u Indiji bude onako prazno? Da li treba ovo da se dogodi kod nas? Pa događa se, pa i kod nas se sad događa to. Evo vidite, kada policija uhvati nekoga ko krši policijski čas, on mora na licu mesta da otplati svoju kaznu. Pa normalno. Čekaj, šta oni rade? Tražim čučnjeve, sklepove. Ima i snimaka sa palicama koje nećemo puštati. Ali oni tuku i palicama. Tuku i palicama. Koga nađe, koga vidi. To su metodi te civilizacije. To su metode. Pa ne možemo mi reći da je to nekakva inferiorna civilizacija. To biš, Mariću, odmah grešiš. Znači, velika civilizacija. Pa nije to inferiorna civilizacija. Mi uopšte mi odavde stvarno nadobudno posmatramo te velike svetove. Pa mi Persijsko carstvo posmatramo kao inferiju. Pa to je smešno, mislim. Pa evo vidite. E sad, kako će srpska ekonomija u ovoj situaciji da se snađe? Taman je krenuo, došlo je do konsolidacije. Jeste, da, došlo je bilo do konsolidacije i oporavka i u 2019. godini smo imali ponovo oporavak izvoza, industrije, imali smo zalet jedan industrijski i evo, još uvek će to biti čak u prvom kvartalu ove godine. Dakle, u ovom prvom kvartalu, kako ja računam, mogao bi GDP porasti za 4,2% zahvaljujući pre svega januaru i februaru, jer januaru i februaru nismo imali. Dobro, mart donosi izvesno ni pad i onda ceo kvartal, on bi bio više, on bi bio možda i na 5-6%, ali mislim da će doseći, da će izbaciti preko 4%. Taj prvi kvartal. Taj prvi kvartal, ali drugi kvartal i verovatno treći kvartal će biti slabiji. E sad, naravno, preduzimaju se već velike mere, neke si pomenuo i ti, na strani recimo monetarne politike, odnosno na strani finansijskog sektora, to jeste ovo zamrzavanje ili bolje rečeno moratorijum na otplatu kredita, to jeste i dodatna likvidnost bankama kreirana od strane Narodne banke putem tih takozvanih swap aukcija, znači oni koji imaju devizne sredstva mogu da dođu do dinara po povoljnim uslovima, dakle swap aukcije daju povoljnije uslove tako da se, kako da kažemo, na kraju kurs isplati. Samim tim bankama omogućuju da kažemo da prevaziđu da amortizuju rizik, kamatni rizik. Naravno, banke same ocenjuju da li mogu da pokriju rizik otplate glavnice.
kome će one davati, tu će biti vjerovatno još nekih uputstava i tako dalje. To su i preporuke Međunarodnog monetarnog fonda da banke menjaju regulatorne uslove davanja kredita. No dobro, na toj strani stvar je jasna i jasnija je šta se može i koliko se može. Na strani države, međutim, mora da se ide u jednu, prvo fiskalne mere će se odnositi na poreska zahvatanja, recimo bit će odloženo, verovatno će biti odloženo plaćanje poreza na dodatu vrednost, ne znam, verovatno se donekle selektivno porezi na zarade, odnosno do porezi i doprinosi na zarade će također biti odloženi, najverovatnije opet možda nekoliko selektivno. Potom će država direktno iz svojih sredstava, pre svega ako ima, a ima, imala je neke kapitalne prilive i sredstva na računu, pokriti deo troškova, oko deo likvidnosti onih preduzeća koja mogu da, odnosno koja ne mogu baš da produže posao na tržištu, ali su važna za opstanak ekonomije. Deo plata, neko direktno alimentiranje, recimo plata, opština i gradova i tako dalje. Dakle, to je jedan veliki, to je već najavljen deo toga seta mera, to je svakako biti veliki program mera, one će brzo stupiti na delo. I to naravno treba da održi ekonomsku aktivnost na onoj meri koja će omogućiti onda zalet čim prođe ova kriza. Evo, sad ćemo da prođe epidemija koronavirusa, pa ćemo vidjeti. Samo da bude što manje izgubljenih radnih mesta, jer su ljudi u velikom strahu. Pa to je mere ove tome i služe ove. Da. Hvala najlepše. Hvala vam. Gospodin Ljubiša Ristić ovoga jutra sa nama putem Skype. Dobar dan. Gde si ti, Ljubiša? Gde si ti zarobljen? U kom si ti zatvoru? Ja sam u Vojvodini. Da. Evo, mi smo u Mikeci, kada gledate. Kako me čuješ? Jako vas slabo nešto. Čujemo, odzvanjate, verovatno zato što nemate slušalice, pa onda mi čujemo vaš zvučnik. To je razlog što imamo taj eho. Televizor isključi, Ljubiša. Pa nemam ja nikakav, ja sam gasio, a sad ću da smanjim. Smanjite zvučnik i pričajte što god želite. Ne, pa ne mogu ako, to ne meni. Ljubiša, šta se ovo dešava s nama? Jel su ovo Amerikanci ubacili invaziju NATO pakta na Evropu? 70.000 američkih vojnika, tenkovi su stigli u Nemačku, 37 u Italiju, da se tenkovima bore protiv koronavirusa. Otkazana olimpijada, svetsko prvenstvo, fudbal, ali NATO je sposoban da i u ovoj situaciji bude na visini zadatka. Slušaj, Martin, već godinu pričamo o tome kako se vrši reokupacija Evropa. To se sad vidi golim okom. Sad je to bilo onako uočljivo, ali sad je panika u Evropi zato što... Da se ovo čuo? Dostići broj američke vojske u Evropi, ali pustimo sad tu priču. To je nečija računica, bojim se pogrešno. Kogod da je ovu stvar izazvao, a ova stvar nije slučajna, sigurno, nije računao s tim da će svega ovoga, kako reče vaš sagovornik pre 5 minuta, na kraju balade, ipak će istok, znači Kina, Japan, Koreja, Rusija, vjerovatno, postati lokomotiva ne samo sveta, nego i to. Izgleda da ta računica, kogod je računali, je pogrešna. Ispostavilo se da su ta društva organizovanija, spremnija, sposobnija, posvećenija, da sačuvaju ono što imaju i da sačuvaju svoj narod, svoj svet, tako dalje. Manji problem je za nas ovdje svet. Mi moramo da vodimo računa na tome šta se na nama događa i šta je ovo kod nas. Kod nas je ovo nevjerovatan uspeh. Da se na ovakav način zemlja organizuje,
da bez obzira na ovu svakodnevnu kuknjavu da smo nedisciplinovani, da ljudi ne slušaju, da rade stvari koje se ne preporuče, tako da mi ipak imamo, eto, 220 zaraženih, samo dvoje na nesreću smrtnih dva smrtna slučaja i neku perspektivu da se ta krivulja o kojoj pričam stvarno spljošti i produži do toga da to sve bude podbošljivo i izdržljivo. Ono što ja hoću da kažem, što mi se čini veoma važnim, to je da ovi ceremonijalni i ritualni pljeskovi, aplauzi našim zdravstvenim radnicima i tako dalje, dolaze kasno, mi smo mnogo ranije postigli to, već da imamo fantastičan sistem, bez obzira na to što stalno ljudi žale, čekaju, pune čekonice bolnicama, bolnice nisu bile kako trebalo opremljene, nisu bile čiste, sve te priče znamo, međutim, ja sam 15. maja bio među životom i smrti. Zbog svoje budalaštine i arogancije, pošto nisam sve te 20 godine bio kod doktora, pošto sam sam lečio i imao sam veoma tešku bolest. Ulceroznu kolitis koji se pretvorio u neku vrstu, to oni kažu, toksičnu megakolona, to će reći neko je 65% ne preživi. Pričamo o intimnim stvari, zato mislim da je važno da kažem da me je spasio profesor Vanović, Dobroši Mišović, profesor Arabar, naši hirurzi, gastroenterolozi, ljudi koji su eksperti svetskog ranga, fantastični lekari, njihove fenomenalne medicinske sestre, timovi, ljudi koji rade ono što se sude u svijetu rade na jedan superioran i fantastičan način. Ja ne bih s vama sada razgovarao da nisam imao sreću da se zadesim u bolnici Dragiša Mišović i da mi spasu život. To je ono zašto ja verujem da ćemo iz svega ovoga izaći. To se isto tako dešava na DNA, na bežanijskoj kosi, u kliničkom centru, svuda po zemlji imamo fenomenalno sposobne ljude, obučene lekare, posvećene, fantastične i ja se nadam da je to apsolutno glavni adut i podrška koju država njima daje u ovom trenutku jeste podrška koju oni zaslužuju, ali podrška koja ima veoma dobru činjenicu. Ako se njima sada ne pruži podrška kako treba, nemamo nikakve šanse. To gledamo u Italiji, to gledamo u Ukrugu, verovatno u Americi ćemo gledati, gledamo kako to izgleda u Rusiji, gde se država ozbiljno pregleda, svoj zdravstveni sistem podrži, svoj stanovništvo i tako dalje. Kina, da ne govorimo o tome, ja, pošto ne mogu da razgovaram s vama, vidim da ste otišli na kafu, moram da ispričam. Šta mi se dogodilo pre 20 godina? Bila je konstitutivna sednica Skupštine Savezne, Sava centru, što je naša parlamenta za zapadnje, da se spreči prebrojavanje glasova, da se zmišlja glasački stići od podru Skupštine. I onda smo imali konstitutivnu sednicu Skupštine u Sava centru. I tamo oko nas kriminalci sa dugicevima, Bog zna šta, ne pričam sa tužnu priču, šta je to sve bilo. U jednom trenutku prilazi meni jedan mladić, 40 godina, tako sa fensi, bradicu, tri dana, malo šijest, malo u prilju okica, malo mene ima tanke, na sedini neke kaputiće, neke pantalonice, pa ovako i kaže, šta će to, idite u Kinu, idite u Kinu, šta će, idite u Kinu, vi treba idite u Kinu. Ja bi rado išao u Kinu. Ne, vi mi ovde se sa drugi svet stvara, idite u Kinu. Ne znam gde on sada po 20 godina, ne znam da li gleda oko sebe, Kina je došla kod nas jedina. I Kina, ne samo sa maskama i sa ovim respiratorima, sa lekarima, nego Kina sa svojom razumnom, jasnom perspektivom na koji način, u kom pravcu svet treba da ide. Tako da, Mariću, pozdravite ovom mog poznaniku, 20 godina, ako ne nek se sretnete ti, Katarina, a recite mu da bude miran, Kina je sad ovde i mi smo na neki način deo perspektivu Kina.
nudi svetu. I to je nešto što mene raduje. Ja sam čovjek već u godinama, dogove djece koja se oko mene, njih 4-5 u pozorištu umre se i svega onoga što će slediti posle svega ovoga. Ja zbog našeg zdravstvenog sistema, našeg fantastičnog kraja i sada zbog naših prijatelja u svetu i Kine i Rusije i drugih, imamo mnogo sveta koji nam dobro misle za razgovor, oni koji ne misle dobro, ja verujem da ćemo svega izaći i da će biti sve to kako treba. Hvala i na vremenu. Nadam se da su svi gledalci dobro vas čuli. Mi smo malo slabi ovde u studiju čuli. Nadam se da ste, zato se nismo uključivali, pustili smo vas da kažete sve što je važno. Čuvajte se, to je ono što mi imamo vama da kažemo. Dok ne prođe ova situacija, vidimo se i družimo se putem Skype-a. Nakon toga ste dobrodošli kod nas u studiju. Hvala. Hvala puno, Ljubiša. Hvala vam. Hvala najlepše.